nedavno usvojen zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, zakon o osnovnom obrazovanju i zakon o srednjem obrazovanju, doneli su novine koje su pre svega, koje se odnose na održavanje discipline i sprečavanje nasilja u školama. Na koji način će se ove novine konkretno odnositi na učenike koji krše disciplinu, a kako na njihove roditelje? O tome razgovaram s načelnikom školske uprave Novi Sad, Milanom Grujinom. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, vodim vas našao. Za početak malo da razjasnimo koje sve novine nam donose novi zakoni. Pa prvo, novina je da se ocena izvladanja u ovom slučaju sada spušta brojčano, ocenjuje u stvari od drugog razreda i ulazi u prosek do kraja. Ranije je to bilo čestog. Druga novina je mogućnost suspenzije učenika za učinjenje neka teže povrede i zabrane. Takođe, novina je i uvođenje, ono što niste pomenuli, jeste da je izmenjen i zakon o ovim udžbenicima, tako da uvodi se i nacionalna čitanka koja će se koristiti za više predmeta. I to su uglavnom ukratko. Dobro, aj sad malo da razradimo sve te novine. Evo recimo da krenemo od suspenzije učenika. Šta će ona podrazumevati? Koji učenik će biti suspendovan? Da li je to kazna ili preventiva? Pa to je i jedno i drugo. Dakle, mi smo i ranije imali mogućnost da na osnovu procene rizika ponašanja deteta u školi na kratko ga izmestimo iz sredine. Da li je to bilo prebacivanje u drugo odeljenje na određeni period ili prelazak na podršku i na kućno učenje u nekom periodu dok se ne redefinišu odnosi da dete može bezbedno da se vrati u ovu sredinu. Uglavnom su to počinioci nekih težih oblika nasilja ili prekršioci zabrana. Da. I dok traje disciplinski postupak, učenik ne može da promeni školu. To je takođe novina. To je u zakonu za srednje obrazovanje stavljeno da ne može učenik da se ispiše dok se sigurno postoji razlog zašto je donesena takva odluka. Pa, što je često bila praksa ranije da kada dođe dotle da učenik dobije neku kaznu ili da bude kad roditelji ili učenik osete da će biti kažnjen isključenjem ili nekom nižom ocenom izvladanja, da on se jednostavno ispiše, ima 7 dana da pronađe drugu školu. Često su koristili nemogućnost i lošu komunikaciju. Mislim, nije loša komunikacija među školama, nego jednostavno nemogućnost da se iskomunicira toliko brzo za svakog učenika, pa su uspjevali da se upišu u drugu školu bez ikakve kazne za počinjen prekršaj. Tako da ovim zakonom pokušavamo to da izbegnemo i zakon je uglavnom orijentisan ka tome da se poveća kako bezbednost, tako i bolji rad u školama i vaspitna ta uloga škole da se vrati. I kako roditelji reaguju na ovaj zakon, na primjer, iz vaše ugla iz prakse? Pa sad još uvijek nemamo neku veliku primjenu da bi mogli da pričamo o tome kako će roditelji reagovati. Svakako nije prijatno taj deo priče što je povećana kazna prekršajna za roditelje do 40.000, ali to je tako, mislim. Jednostavno neke stvari mora da se regulišu i da se urade. Ono što sam zaboravio da kažem jeste da u slučaju te suspenzije učenika, ona je najkraće 5 dana, a najviše do okončanja postupka. U pojačan vaspitni rad sa tim detetom radi Centar za socijalni rad, a roditelji su u obavezi da prate šta se događa u školi i škola da dostavlja materijale kako bi dete nastavilo. Da, ta suspenzija ne znači da će učenik biti lišen obrazovanja, nego on prelazi dakle na online nastavu. Pa ne mora da bude online, to je takozvana učenje na daljinu, odnosno školovanje od kuće, gde roditelj sad snosi deo troškova za njegovo obrazovanje. Spomenuli smo ovu promenu da ocena izvladanja, eto da imamo i tu promenu. Šta ćemo dobiti time? Će učenici se bolje vladati? Pa sad, to ćemo videti. Mislim, mi ne radimo sa nekim pokazateljima, mislim, ne radimo sa predmetima pa da znamo kako će reagovati i šta će se desiti. To je stvar koju mi očekujemo da će biti. Da će se učenici bolje vladati i da će, kad nauče već od drugog razreda, da je ta ocena izvladanja nešto znači, da će malo više kasnije u starijim razredima voditi računa o tome kako se ponašaju i šta rade. To je ono što očekujemo. Sad vreme će pokazati da li smo u pravu ili nismo. Da, ono što se takođe očekuje, jeste vezano za radnike, odnosno preko 2.500
radnika koji bi trebali da dobiju stalno zaposlenje, odnosno nastavnika, kako je najavila ministarka prosvete, što je veoma važno. Pa, znate kako, ovo je već sedmi krug zapošljavanja u prosveti. Ovih 2500 ljudi, je, odnosno nastavnika, je... To su radna mesta koja su upražnjena bila od 2020. godine. I u stvari do 2020. godine, do 31.12.2020. nekako smo sad ustalili tu praksu da na kraju godine, negde u tri godine unazad, radna mesta koja su upražnjena sa 50% i više norme da se raspisuju konkursi za te ljude. Sad vidjet ćemo da li će se to nastaviti. Evo, i ove godine kao i prošlih je to doneseno. Tako da to je ono što očekuje nas sad u nekom narednom periodu. Dakle, radna podgrupa za praćenje zapošljavanja radnika u prosveti će danas proveriti te tabele još jednom, proći kroz njih da vidimo da li su sva mesta koja su tu, da li treba da budu, i poslaćemo odobrenje školama da mogu da raspisuju konkurse. Škole na osnovu te tabele koje budu dobili od nas raspisuju konkurse i primaju radnike na neodređeno. Da li u nekom narednom periodu treba očekivati i još neke nove izmene? Pa sad ja ne mogu da... Da li naše školstvo treba nove izmene? Kako je to vaše iskustvo, vaš stav? Pa znate kako, mislim, školstvo je jedan onako velik sistem koji se dosta sporo menja, ali definitivno su promene uvek potrebne jer se svet menja jako velikom brzinom. Tako da ona škola u kojoj smo mi kad god išli je bila dobra i bila odlična čak za ono vreme, ali nekako vreme je malo prošlo i mi sad neke stvari moramo da menjamo i da pravimo drugačiji pristup, drugačije planove. Posebno posle tragedije u Beogradu. I to treba da bude rekao. Ne samo te tragedije u Beogradu, nego uopšte posle svega, mislim, posle celog ovog napretka koji mi trenutno imamo u okviru naših ustanova. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na svim ovim informacijama. Pratimo naravno uvek stanje u obrazovanju u školstvu. Hvala vam na pozivu.